Osim za uživanje u domaćim vojvođanskim specijalitetima, ova manifestacija je jedinstvena prilika za interakciju i razmenu iskustva kako između predstavnika kulinarske struke, tako i izlagača koji učestvuju na manifestaciji. Je izazov, je da, izazov je da pokažemo da postojimo i da radimo i da i te stvari hoćemo da prenesemo na mlade ljude, mlade dame. Ne mora da bude profesionalni kuvar ili šta ja znam, možda bude i kao običan građan i građanka i da učestvuje u tome. Na tom događaju su, između ostalih, učestvovali učesnici i nastavnici Novosadske srednje škole Svetozar Miletić, ali i preduzetnici, ugostitelji i drugi. Ovog puta okupili i čarde, i vinare, i proizvođače zdrave hrane, i udruženja koje se bave rukotvorinama i udruženje likovnih umetnika Vojvodine koji slikaju na temu Novog Sada, na temu gastronomije. Među nama su i udruženja koja prave poslastice, sitne kolače, torte. Znači, gledali smo da okupimo sve na jednom mestu. Takva dešavanja doprinose razvoju i unapređenju privrede i turizma grada Novog Sada. Kad pričamo o gastronomskoj ponudi, mi onda pričamo o jednoj specifičnosti koja je vezana za region Vojvodine i koja je u stvari miks svih kultura i nacija koje žive ovde, a iz tog miksa nastala su božanstvena jela koje zaista bude pažnju ne samo kod novinara, nego i kod brojnih turista. Manifestacija je realizovana uz podršku Udruženja za zaštitu prava potrošača Prosperitet Novi Sad i Uprave za privredu grada Novog Sada, te je održana u skladu sa svim preventivnim merama sa ciljem sprečavanja COVID-19.